Poštovani gledoci, pratite emisiju Vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo za sredu 24. april tekuće godine. I odmah na početku, najvažnije vesti. U Petrovcu otvorena još jedna prodavnica u lancu prodavnica Aman. Obeležen Svetski dan knjige. Nastavljen festival Smagoš. U Petrovcu na Mlavi otvorena je još jedna prodavnica iz sistema prodavnica Aman. Sedište ove firme je u Beogradu, a lanac se proteže širom Srbije. Naša ekipa bila na licu mesta i evo šta smo zabeležili. Danas otvaramo ovde jedan maloprodajni objekat i najprije bih pozdravio vas sve prisutne i naročito predsjednika što nam je ukazao čast i došao danas na otvaranje našeg maloprodajnog objekta. Ovo je 225. objekat, ali danas isto otvaramo u Paraćinu 226. objekat, tako da firma Aman sada ima trenutno 226 objekata. To je jedno od širenja mreže, znači ne samo Petrovac na Mlavi, mi pokrivamo cijelu sada Srbiju i ulazimo u sve gradove i Petrovac na Mlavi je jedan od distanci koje nismo bili pokrili, tako da sada je došao red i na Petrovac na Mlavi. Pre svega želim da izrazim dobrodošlicu firmi Aman. Nadam se da će dobro poslovati u našem gradu. Nadam se i budućoj saradnji za nas kao opštinu Petrovac. Ovo je jedan od značajnih momenata. Kao što znate, veliki broj ljudi odlazi iz naše opštine. Danas smo uspeli, odnosno firma Aman je zaposlila 15 ljudi. To je za našu opštinu vrlo značajno. Aman zauzima značajno mesto na trgovinskoj mapi Srbije. Ponavljam, opštinsko rukovodstvo je jako zadovoljno njihovim dolaskom i nadam se da ćemo ostvariti što bolju saradnju u narednom periodu. Juče je u svetu obeležen Svetski dan knjige. Mi smo posetili biblioteku u Petrovcu na Mlavi i biblioteku u Malom Crniću, koje su imale i poseban razlog da proslave ovaj dan. Koliko godina biblioteka nosi naziv Đura Jakšić? Pa evo već 55 godina kako smo pod imenom Đura Jakšić, našeg poznatog pesnika iz perioda romantizma, naravno i slikara, a 145 godina kako je uopšte i osnovana Petrovačka čitaonica. Pa malo li je. Večera smo imali prilike da vidimo i da čujemo jedan predivan program. Ko je učestvovao u organizaciji svega ovog? Ja se nadam da ste uživali i drago mi ako je tako, pa kolektiv je naravno u organizaciji svega ovoga naravno na čelu sa mnom i jeste ovako ispalo zato što su svi odradili svoj deo posla i ja se nadam da smo mi odgovorili našem zadatku da svake godine budemo bolji i sa zanimljivijim programom, sa izvođačima, sa gostima, pa smo, baš sam ponosna na kolektiv. U sklopu vaše proslave imali smo prilike da vidimo i jednu izložbu, jako zanimljivu. Knjiga, ali u skroz drugačijem izdanju u odnosu na ono na koje smo mi navikli. Pa tako je, mi smo pozvali Narodnu biblioteku Srbije, tačnije Dejana Vukićevića, i ovo je minijatura, odnosno ovo je izložba koja nosi naziv Minijatura na zrnu graška. Kao što vidite, knjižice su u različitim dimenzijama, ali postoji granica do koje se ide, a Dejan vam je i malo čas objasnio. I ova izložba će kod nas biti mesec dana do noći muzeja, kako smo se dogovorili. Ja se nadam posvećenosti, evo i poziv vašim gledalcima da dođu da nas obiđu. Knjige, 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 vide smo puno knjiga oko nas, ali vide smo i neke knjige koje su nešto malo veće od zrna graška. Njihov večerašnji autor je sa nama. Pa evo, ja sam doneo u Petrovac jedan reprezentativan izbor od 38 najzanimljivijih, recimo, knjiga iz zbirke minijaturnih knjiga Narodne biblioteke Srbije, koja broji negde otprilike 300 naslova. Najzanimljivijim se najverovatnije čine ove dve ultra mikro mini knjige od 6 mm samo. Jedno u pitanju je dakle jedan očenaš na 6 svetskih jezika, a drugo je olimpijska zakletva na 7 svetskih jezika. Obe su izrađene u Minhenu kod Waldmana i Fitzena, čuvenih štampara, kojima je, naravno, štamparima je uvek bio izazov da
da naprave što manju knjigu. Jer specifičnost minijaturnih knjiga je i u tome što mora biti štampana, znači priprema mora biti urađena kao i za klasičnu knjigu. A šta bih spremao dalje, imam na umu jednu, sad imam jednu sasvim drugu temu, to je cenzura u bibliotekarstvu i izdavaštvu. Knjiga je ušla, odnosno završen je prelom i trebalo bi da se pojavi ovih dana. A onda i prateća neka izložba, recimo. To je jedna zanimljiva večita tema cenzure. Svakim danom iz godine u godinu trudimo se da nam biblioteka bude sve lepša i lepša. Svi mi iz rukovodstva opštine zajedno sa zaposlenima u ovoj ustanovi dajemo svoj maksimum da ova kuća blista i da o najboljem svetlu pokažemo veličinu i moć knjige. Širimo ideje, upijamo znanja, jer samo tako možemo doprineti bolje sutrašnjosti, jer samo obrazovan čovjek može da stvori bolju budućnost i dobar odnos sa ljudima. Ono što moramo usaditi u um naših najmlađih je navika čitanja. Upravo je ova ustanova temelj tog cilja. Svi se dobro sećamo bajki svojih baka, uspavanki naših majki, prvih recitacija, ali i prvih nastupa. Raditi na sebi i stalno se usavršavati je nešto što nema kraja. Niko od nas nije savršen, ali istovremeno svi stremimo ka savršenstvu. Pokloniti nekome knjigu znači podariti mu moć, jer moć je znanje, a ono je ovde, svuda oko nas. Trebamo otvoriti svaku knjigu, jer su u njima ideje i vizije, borbe i nevolje, ali i ljubav koju moramo imati u sebi i nesebično je deliti sa drugima. Kao što veliki Cervantes kaže, nema knjige, a da se u njoj nešto dobro ne nađe. Siguran sam da u ovoj kući ništa nije slučajno. Niti slučajan raspored nameštaja, niti raspored sedenja, niti koja slika će visiti na kom zidu. Iz toga zaključujem da ni ovaj dan za obeležavanje dana naše ustanove nije slučajan. Danas se ujedno sećamo i Cervantesa, ali i Šekspira. A kada sam već kog Šekspira, ne mogu da ne spomenem i onu poznatu o biti ili ne biti, pitanje je sad. Poznavajući zaposlene u ovoj ustanovi, siguran sam da će biti, da će trajati i da će nam svaki dolazak u biblioteku biti prijatniji od prethodnog. Ne samo izgledom ove ustanove, već i brojem sadržaja koji će uz osmeh ljubazno ponuditi i da će svaki čitalac poželjeti da se vrati bogatiji za jedno književno delo koje je pročitao. Danas je Svetski dan knjige i autorskih prava. Vama, poštovani pisci, želim da ostvarite svoja autorska prava, jer sam zaista ponosan na vaš književni rad. Poštovani prijatelji, dragi domaćini, želim vam srećan dan biblioteke Srboljub Mitić, 140 godina postojanja, mnogo čitalaca, a za bolje uslove ćemo se zajedno potruditi. Svetski dan knjige i istovremeno jedan veliki jubilej, godišnjica biblioteke u Malom Crniću, Srboljub Mitić. Tu su i dva jubileja. Koja su to? Da, ove godine je tačno 140 godina od nastanka prve čitaonice, zapravo prvog čitališta na teritoriji opštine Malo Crniće, i ove godine je 150 godina od dolaska porodice Bajloni u Stig. Ovo se lepo uklopilo da se poveže i Svetski dan knjige i biblioteka, to je nekako neraskidivo. Pa jeste, naravno, eto, izabrali smo taj datum, nama je 11. april, dakle isto ovog meseca, inače zvanično dan biblioteke, ali imali smo radove, pa smo zbog toga prolongirali na ovaj 23. koji je isto jako, jako zanimljiv datum i Svetski dan knjige, a inače moram da se pohvalim, bez neke lažne skromnosti, da smo uradili veliku stvar za meštane opštine Malo Crniće, jer smo od hodnika napravili galerijski prostor, od kancelarije, tačnije od kancelarije direktora, napravili smo prelepo odeljenje za decu i naravno prošle godine smo od napuštene letnje scene napravili čitaonicu i salu za promocije i mislim da je sada biblioteka zaista, eto, jedna, da kažem, vremešna gospođa od 140 leta dobila pravo ruho i pravu namenu za ovaj 21. vek i za naše žitelje, posebno za najmlađe. Kad smo već spomenuli najmlađe, vi stalno organizujete i neka takmičenja, birate i najbolje koji pišu, koji slikaju.
Da, da. Nama su mladi, deca su nam ciljna grupa i mi većinu svojih aktivnosti usmeravamo upravo prema njima, tako da svake godine, pa i ove godine, biblioteka je raspisala konkurs Div Stigu, gde su učestvovale sve škole sa teritorije Malocrniće i sve vaspitne grupe i večera smo iskoristili to da im dodelimo nagradu, naravno nagrade su dodeljene i najčitaocima za prethodnu godinu. A ja da iskoristim priliku da vama čestitam jubilej i da to bude samo jedan početak za narednih 150 godina. Pa hvala. Naša misija jeste da ne samo knjigu, već i kulturu i pisanu, izgovorenu, lepo izgovorenu reč približimo svima, posebno mladim generacijama, i ja bih iskoristila ovu priliku da vam se zahvalim što ste uvek sa puno razumevanja i sa puno energije uz nas i što pratite naš rad. Drugi dan festivala u Šetonju. Mali glumci ovoga puta iz Beograda su pokazali šta znaju. Mi smo bili takođe tamo i evo reportaž o tome. Osnovna škola Branko Ćopić nije prvi put na teritoriji opštine Petrovac na Mlavi. Imate dobru saradnju sa osnovnom školom u Ranovcu. Jeste, mi smo ovde u ovom kraju po drugi put. Naši učenici su jesenas prvi put ostvarili saradnju i bili u ovom kraju u Ranovcu u osnovnoj školi Jovan Šerbanović. Ovaj put tada su se upoznali sa decom iz te škole i poneli veoma dobro iskustvo u druženju i vezano za sve što su stekli znanje, videli kako se živi, kakav je život sve u svemu ovde u Petrovcu. Ovaj put doveli smo decu na ovo druženje, na ovo glumačko druženje, ove susrete, gde će naša deca pokazati, pored toga što uče i svog znanja koje stiču u školi, pokazat će i kreativnost i stvaralaštvo koje mi negujemo u školi. Oni će između ostalog imati priliku da vide i sve ostale male glumce koji su danas ovde. Njihovo raspoloženje je veoma dobro, oni su se već upoznali sa drugarima iz drugih škola, razmenili neke iskustva i to nam je u stvari cilj ove posete. Njihovo dobro raspoloženje i jedno novo iskustvo. Šta za vas znači ovakav jedan festival malih glumaca koji se održava u seoskoj školi u Šetonju? Jako nam je drago što smo dobili poziv i želju da gostujemo na ovako malom festivalu, koji se nadam da će sledeće godine biti sve veći. Pre svega, ovo je jedno divno iskustvo za decu i za nastavnike i za, da kažem, direktore škola, gde možemo da ostvarimo jednu lepu saradnju jedne gradske i seoske škole, i ja se nadam da će ta saradnja se i nastaviti i dalje. Vaša dramska sekcija do sad nije imala prilike da gostuje na ovakvim festivalima. Nije, ovo je prvi put da gostujemo na ovakvom festivalu i jako sam ponosna. To su učenici od 5. do 8. razreda, starija grupa, i nadam se da će publika biti zadovoljna njihovim izvođenjem. I to je jedan dobar povod da se druženje nastavi i u nekim drugim oblastima, jer ima uvek dosta dobrih stvari o kojima može da se razgovara na licu mesta kad se obilazi i selo i grad. Ja se nadam da ćemo ovo druženje nastaviti i da ćemo ponoviti posetu u nekim drugim okolnostima, a samim tim ćemo pozvati i ovu školu da gostuje kod nas u Beogradu. Selo Šetonje, a veliki festival za male glumce osnovnih škola, šesti put po redu. Jeste, šesti put, veliko srce i veliki glumci, jeste, je mali glumci osnovnih škola, ali ovo su stvari veliki, veliki glumci. Evo, sada sam pod utiscima predstave iz osnovne škole Sveti Sava iz Batočine, koji su stvarno mali profesionalci. Jeste seoska škola, ali eto, imali smo tu sreću da nam deca zavole ovakvu vrstu rada i nama je srce puno kada vidimo ovoliko dece, ovoliko nasmejanih lica, i kada su tu i ovi najmlađi koji pomno prate i jednostavno gledaju bez daha. A vi ste već prerasli
granice seoske škole. Ovaj festival je porastao, imate goste iz drugih gradova i mislim da zaslužujete da bar od sledeće godine budete opštinski festival. Pa da, evo, ovo je stvarno, ova godina nam je baš, da kažem, jedna prekretnica, da tako kažem. Dve škole iz Beograda, jedna škola iz Batočine, jedna škola iz Sedlara, tako da su to sve škole van naše opštine i eto šta da kažem, to je nešto što treba negovati i dalje, naravno. Mi to radimo da bismo svake godine bili drugačiji i možda malo veći, a eto, ove godine to ovako, a sledeće godine pa vidjet ćemo, radit ćemo na tome da bude još bolje. A sada Vreme je za Vreme i moju koleginicu Vesnu Mišković. Poštovani gledalci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za četvrtak 25. april. Prosto da ne poverujete, u Petrovci i okolini opet promjena vremena. Jutro delimično oblačno i hladno, tokom dana doći će do razvedravanja, ali zato mogući su vetar i kiša. Ne znam što da vam kažem, obucite se slojevito, ponesite kišobran i sunčane naočare za svaki slučaj, jer će se temperatura kretati od minimalnih 9 do maksimalnih 24 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u vremenskoj prognozi. Mi vam želimo prijatan dan i ostanite uz kanal Televizije Braničevo. Za kraj još jednom da pogledamo najvažnije vesti. U Petrovcu otvorena još jedna prodavnica u lancu prodavnica Aman. Obeležen Svetski dan knjige. Nastavljen festival Smagoš. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!